videla, ja te doduše nisam videla od porođaja, ni gram viška, trbušnjaci. Šta je tajna izgleda? Kako si vratila liniju? Ne postoji nikakva specijalna tajna dobrog izgleda posle porođaja. Bitno je da budeš fizički aktivan, da ne shvatiš tu trudnoću kao bolest, jel? Ili nego prosto da shvatiš kao neko stanje gdje trebaš i da šetaš i da ne samo da ležiš, jer održavanje trudnoći i brinuti o tvojoj trudnoći nije ležati u krevetu, nego i šetati i zdravo se hraniti, sve pomalo i eto. A koliko ti se život promijenio od kada si postala majka? Pa, život mi se dosta promijenio od kako sam postala majka, zato što sad razmišljam za dvoje i zato što me nekako druge stvari, imam drugu sferu interesovanja, potpuno drugu. Više ne razmišljam isto kao što sam razmišljala. Nije mi u glavi ono samo šta ću ja da obučem, nego šta ćemo nas dve da obučemo, ne šta ću ja da jedem, nego šta ćemo nas dve jesti i tako. I primetila sam da sam postala dosta mekša, dosta senzibilnija, senzitivnija, kako god. Sad kažeš da si postala mekša, ranije smo mogli da čujemo svakakve komentare iskrene tvoje na račun drugih. Da li će se to nastaviti ili ćeš se možda, ne kažem, primiriti u tom smislu? Pa još uvijek traje taj hormonski disbalans, ja verujem, da sam sad previše fina. Ali to, naravno, ne znači da ukoliko ja budem primijetila da me neko, da nekog ne volim ili da mi nešto ne prije, da ja neću dati mišljenje o tom. Na koga ćerkica liči? Pa kada se rodila, ličila je baš na mene. Čak su mi u porodilištu pričali, pričale su mi one babice i sestre da su odmah čim su ušli u boks uočili Tamaru, kao da, to je Tamarina ćerka. I ličila je baš na mene, a sada je malo pomešana, ima i na tatu. Nije često da roditelji daju detetu ime baš po roditelju. Kako si ti došla na tu ideju? Kako su reagovali porodica, prijatelji, kad si rekla da će se zvati Tamara? Pa jeste često da roditelji daju ime deci po sebi, ali u nekim aristokratskim porodicama. Ali nisu moji, znaju da ja imam svoj stav i da kad ja to odlučim, da tu u principu nema mnogo dileme. To će biti tako sigurno. Ja sam to rekla davnih dana. Sviđa mi se moje ime i ja sebi dopadam i voljela bih da moja ćerka bude moj klon. Da bude sve kao ja. Pa i da se zove kao ja. I da se preziva kao ja. A koje tvoje osobine bi voljela da ona nasledi, a koje od oca? Voljela bih da bude lepa na mene, da bude pametna na mene, da bude hrabra na tatu i da bude vredna na tatu. A da li postoji nešto da ne bih voljela da nasledi od tebe? Ne bih voljela da nasledi od Nikole, a nešto. A od mene bih voljela, rekla sam ti malo pre, da bih voljela da je kloniram. A šta je to što ne bih voljela da nasledi od Nikole? Od Nikole? Pa, ne bih sada. To će zvučati kao da mu ja tražim sad neke mane, ali znam ja šta ne bih voljela. Obično roditelji kažu, to jest roditelji kažu deci svojoj, vidjet ćeš ti kad budeš imala svoje dete. Kako bi se ti ponela? Da li bi bila ponosna ili bi bila možda zabrinuta da tvoja ćerka bude baš ista kao ti? Ne bih bila zabrinuta. Ja apsolutno znam šta radim i šta želim i znam kako se ponašam. I u principu ja ne grešim u odnosu s ljudima. Imam poštovanje prema svim ljudima, isto tako oni prema meni. Kada sam gruba, znam zašto sam gruba, znam koje su mere i granice, znam gde počinje, gde se u stvari završava dobar ukus. Eto, volela bih da i ona ima takve iste granice. Mislim, ovo sad malo zvuči kao da sam ja narcisoidna, ali nije, to je prosto moje mišljenje o meni. I svako treba da ima takvo mišljenje o sebi da bi bio srećan. Znači, ako jednog dana bude htjela u reality, majka će to kaže, može. Pa, malo su se promijenile granice dobrog ukusa realitija. Moje učešće u Farmi, kada bi ga ona ponovila isto tako, ja bih bila zadovoljna. A, po principu, ne, nemam ja ništa protiv realitija. Naprotiv. Samo su ljudi koji sada ulaze i ljudi koji su ranije ulazili u to takmičenje, drugačije, eto, samo to.
A da li postoji nešto što smatraš životnom greškom i da ne bi voljela da tvoja ćerka tako nešto ponovi? Mojom životnom greškom uporno hoćeš da me ubediš da nađem nešto da Tamara ne liči na mene. Evo, ajde sad, baš kad si navalila, možda bih grešku svoju popravila to da možda ne bih uradila toliko intervencija. Makar ne tamo gde ne treba. Svaka žena treba da radi ono što želi, u smislu da treba da izgleda onako kako ona želi. Ali ono što je lepo ne treba da dira. A se kaješ za neke intervencije? Da. Kajem se za intervenciju zadnjice, jer znam kroz šta sam prošla. Mnogo puta sam pričala o tome, pa da se ne ponavljam, ali eto, tu nije bilo nesavršenosti, to je moglo da ostane tako kako je bilo i ne bih prošla kroz sve te neprilike zdravstvene, ali eto, pošto vreme ne možemo da vratimo, sad pričamo hipotetički, da možemo da vratimo vreme, eto, ne bih uradila tu plastičnu intervenciju. Bih svakako povećala grudi, ali bih svakako malo povećala usne, eto, to ne bih... I sada da se ponovo rodim, ponovo bih to uradila. A da li ćeš možda u budućnosti, ako pomisliš da treba, uraditi neku korekciju ili ćeš biti uzdržana zbog onog što ti se desilo? Apsolutno. Sve što mene čini nezadovoljnog, ja to sankcionišem i sklanjam. Ako mi se ne bude sviđala boja moje kose, sve će promeniti sad. Skoro sam sve promenila, ali što ne znači da će mi se ponovo kroz par godina svideti da ima, možda budu degutantne velike, koliko velike grudi u nekoj poznoj mladosti ili ranoj starosti. Pa ću ih eto izvaditi, ali za sad, ja sam sad onako baš kako ja želim da izgledam. Mnogi roditelji sada kažu da je baš u ovo vreme teško vaspitati decu. Kako ćeš ti da vaspitaš svoju ćerku i koje stavove ćeš od početka da ju usađuješ? Pa ja ne verujem da ću biti strog roditelj, ali razgovarat ću puno sa njom. Probat ću da joj pričam ono što ona može da razume. Znači, neću da joj pričam od ranog detinjstva, ej, jednog dana kad se budeš udala i kad budeš imala svoju decu. Prosto neću da joj pravim tako veliki raspon. Znači, pričat ću joj u prvoj godini ono što je prilagođeno tom uzrastu. Isto tako u sedmoj, kad krenem u školu i tako nešto, sve što je vezano za neku blisku budućnost. Neću mnogo da joj odaljavam, da joj opterećujem time kad poraste šta će biti. Znači, svako vreme ima svoje breme, bit će ona i mala, bit će i dete, bit će i devojčica, i bit će i devojka, bit će sutra i žena, tako da sve u svoje vreme. Nedugo nakon porođaja raskinula si sa Nikolom. Šta se desilo? Sa Nikolom, da. Nikola i ja smo prestali da živimo zajedno, na neki način smo se razišli. Ništa se nije desilo. Eto, tako došlo do nekog... do nekoliko nesuglasica. Nema potrebe da se ni oko čega svađamo. Nikola i ja super funkcionišemo ovako, kao roditelji. A isto tako mislim da ne treba da se odlaže nešto što prosto ne ide svojim tokom. Znači, ako nešto ne sviđa, ako nisi zadovoljan, to trebaš da prekineš, a ne da odlažeš pa da čekaš da dete to kasnije, da dete to kasnije shvati, pa da mu kasnije bude teže. I generalno ne samo dete, nego i da meni kasnije bude teže i njemu. Prosto, dok smo dobri, dok dobro funkcionišemo kao roditelji, to je sve okej, ali eto, zajednički život nam baš nije pošao za rukom i mi smo ga prekinuli. Bez ikakvih svađa, rasprava, ružnih reči, uvreda, ne da je Bože udaraca, bez ičega. Rekla si jednom prilikom da mu ti nisi majka i da može da ide kod svoje majke. Šta je to značilo tačno? Da, to su neki ljudi pogrešno shvatili. Ono što sam ja rekla, zapravo to je da svaki muškarac kada se oženi i kada dobije dete, kad njegova žena postane majka, onda on ufilmuje da je ta žena i njemu majka. Također, rekla si jednom prilikom da je Nikola najbolji izbor da bude otac tvoje ćerke. Da li i to dalje misliš? Da, apsolutno. Nikola je odličan izbor za oca. Nikola može da bude odličan izbor i za muža, ali ne moj. On ima odlične osobine. Ima sve osobine jednog dobrog momka, ali možda nismo kompatibilni, on i ja. Prosto i to je to. Što apsolutno ne znači da je on loš ili da sam loša ja. Nego se mi negde nismo pronašli. Što ne znači da se možda nećemo pronaći nekada. Ali eto, za sada ne znam šta će biti u budućnosti. Ne znam da gledam u budućnost. Nemam te nadrealne moći. Ali za sada nije onako kako sam ja to planirala da bude.
život. Već neko vreme si slobodna, se javljaju momci udvarači. Mene to ne zanima. Ja sam sada malo opterećena detetom i majčinstvom i sad mi je to novo i to je ono što me potpuno ispunjuje. I ne bavim se tim stvarima. Nije mi toliko hitno sada da se odmah vezujem za nekog muškarca. Sada nisu mogući izlasti, zbog korone sve je zatvoreno. Hoćeš moći da uskladiš izlaske, roditeljstvo? U dugu godinu ja već ne izlazim noću u provod. A ovo kafa, to može ona uvek ide sa mnom, evo i sada je sa mnom. Što se tiče noćnih provoda, to sam prevazišla kada sam bila mala. A imam ja i pomoć, naravno. Imam i ženu koja mi pomaže i moja mama, naravno, koja je uvek tu i tata za Tamaru, da je čuvaju. Ona ide vikendom kod baki i deke u Palanku, to jest idemo zajedno. Na sve sam je to super uklopila, ništa ja to ne bih menjala. I Nikola je tu, naravno, da pomogne, on uvek priskoči u pomoć. A žena koja ti pomaže je dadilja, brine o njoj i pomaže ti da brineš o njoj? Žena koja meni pomaže, pomaže meni oko kućnih poslova, a oko nje brine moja mama i ja. Šta kaže mama? Kako je njoj prijava uloga bake? Oni su oduševljeni. Mama i tata, to je bio njihov nekako život, njihova životna želja da dobiju unuče i sada su presrećni. Samo govore, nek se ti Nikola, kako god hoćete vi da se slažete, samo da ona uvek bude tu sa nama zajedno. Tako da njima je samo to bitno i to je to. Nedavno se pojavio snimak na Twitteru. Na snimku neko poziva tebe i preti ti. Da li je to verodostojan snimak i znaš li ko je te tada zvao, ko jeste? Jeste, iako sam ja bila malo vulgarna na tom snimku, mislim vulgarna, tako sam se izražavala, ali morala sam prosto da uzvratim, to je onaj moj kosovski mentalitet, da ja odmah uzvratim istom merom, ali u principu ja ne znam ko su ti ljudi. Oni su pominjali neke ljude, ali niko se nije meni predstavio da mi kaže ko je. Ja sam to onako čisto vratila istom merom. A šta oni žele od tebe? Pa verujem da je to neka klinačka fora. Pominjao se neka cifra od 200 eura, da vratiš 200 eura, mislim, ne pozajmljujem novac. To je neka fora, ja bih rekla glupa fora, ali hajde, ako njima je to zabavno, zašto da ne? To su verovatno neki adolescenti pitanju. Ne bih se ja previše s time bavila. U razgovoru pominju Veljka Belivuka. Da li ti njega poznaš? Ne postoji ništa što bi moglo da spoji mene i Veljka Belivuka, mislim. Mi se ni ne poznajemo i nijedna spona nas ne sastavlja. Tako da ja verujem da taj momak nema nikakve veze s tim snimkom. A da li, pošto se opet spominje Veljko Belivuk, da li je to možda povezano sa tvojim bivšim momkom Radetom Petrovićem? Ne bih na to pitanje da odgovorim. A jesi u kontaktu sa Radetom sada? Ne bih ni na to pitanje da odgovorim. Mislim, to su moje prošlost, pričam o bivšim momcima i o bivšim ljubavima od pre 10 godina. Mislim, malo sad nije ni vreme ni mesto. Taj postoji snimak, rekla sam jedan. Da li je možda neko drugi zvao, pretio? Da li postoji još nešto što ne znamo? Pa postoji na Instagramu to neki lažni profili koji se predstavljaju kao. Mislim, ja mogu da se predstavim kao Šihirezada i da tebe okrenem na telefon. To nije ništa meni zbunjujuće. Imam dosta pratioca na Instagramu i svako napiše, neko napiše nešto lepo, neko napiše nešto ružno, neko kaže ja bih ti ovo, ja bih ti ono, neko bi me ubio, neko bi sa mnom spavao, neko bi me izvao na kafu, ali ja te poruke pročitam, ali nekako pola pročitam, pola ne pročitam i to što sam pročitala prođe kroz moj mozak kao krava kroz kukuruz. A nakon što je objavljen taj audio snimak, da li ti se neko javio da ti pita šta se dešava, da ti ponudi pomoć, opet neko ti je pretio preko telefona? Pa da, mislim, niko to od ljudi koji prosto su tu, koji poznaju mene, znaju da to apsolutno nema nikakve veze sa mnom, tako da nije bilo nekih reakcija. Zvali su me novinari, eto jedino to, ali ja jedino mogu da kažem ovo što sam rekla tebi. Ne znam šta bi moglo da spoji nas dvoje, da bilo kakvu mi nesuglasicu imamo, jer se ni ne poznajemo. Nemamo zajedničke prijatelje, nemamo iste interesovanja, nemamo isti pogled na svet, pretpostavljam ono što sam pročitala u novinama, tako da, verovatno neka dečačka glupost. A nikada se niste ni sreli, ni slučajno? Pa ne, kažem, ne poznamo se.